Ja nemam informacije da se vodi postupak. Ja nemam čak ni informacije da je pokrenut kakav postupak, sem ovih postupaka u Prištini koji su vezani za obdukciju ovih poginulih. Što se tiče njegovog zdravstvenog stanja, ta informacija nije bila tačna. Dakle, on nije povređen, nije ranjen i nije bio na vojnom.